Ah, kako se razbučio drogaš masni. A, boriš li se za život, teško ti je, jadan ne bio, nije ti ga lako. Izele te droge, druže, droge te izele. A, pesticidi, besedini. Maksimik, evo ga. Se boriš za život, jarane. Au, muke na tebe vaskolike. Gori mozak, gori, hoće to kuku, mene veliš. Što je ovo sa mnom, što se zbiva, ljudi moji? Crna droga, iđede mi jarana. Nabodi ga mik, oče mu jeben, drogaša masnoga. Vidi ga. A zapjeva mu malo, mik, zapjeva drogašu malo. Možda će mu biti lakše.